Paket mera koje je donela vlada pažljivo je pripremljen i sagledane su sve moguće posljedice krize po našu ekonomiju, kao iskustva drugih zemalja, kaže Mali. On navodi da je vlada dobila veliki broj predloga od strane ekonomista i privrednika i da su najveći broj njih i uvrstili u paket mera. Ministar kaže da su dva osnovna cilja tih mera. Jedan je očuvanje stečenog nivoa zaposlenosti, dakle očuvanje i borba za svako radno mesto. I s druge strane, pomoć onim preduzećima koja su najviše i pogođena ovom krizom. Prevashodno ovde mislim na preduzetnike, mikro, mala i srednje preduzeća u privatnom sektoru. Ovu krizu čeka i bori se ekonomski nikada jača, nikada snažnija. Imamo stabilne javne finansije, imamo novca. Zato idemo sa predlogom ovih mera danas da najveći teret ove krize upravo država preuzme na sebe kako bi našu privredu rasteretila i kako bi privreda sa što manje posledica i prošla kroz ovu krizu. Zavod za statistiku objavio je da je u Srbiji industrijska proizvodnja u februaru bila 7,6% veća nego u istom periodu prošle godine, saopštava Mali. On ističe da je vlada dosadna u tome da u javnom sektoru nema smanjenja plata, otpuštanja, niti smanjenja penzija, jer ima dovoljno novca u budžetu. Sem toga, svi punoletni građani Srbije dobit će direktnu pomoć od 100 evra, kaže ministar. Ovo je veliki znak podrške, želja da unesemo jednu dozu optimizma, želja da pokažemo koliko je država Srbije u ovom trenutku jaka i da svakom našem sugrađaninu omogućimo da dobije negde oko 12.000 dinara. Mi kao odgovorna država želimo da pomognemo i podržimo sve građane da zajedno prođemo kroz ovu krizu. Država predlaže i podršku u iznosu od 50% minimalne zarade za zaposlene u velikim preduzećima koji su dobili rešenje o prekidu rada, kaže Mali. On dodaje da će na ozbiljnu pomoć moći da računa i preko 900.000 ljudi zaposlenih u najmanjim preduzećima. Reč je o zanatujama kao što su pekari, frizeri, krojači, taksisti i drugi koji su i najviše pogođeni krizom. Direktna pomoć svim preduzetnicima, onim koji su paušalci, oni koji ostvaruju stvarni prihod, mikro, malim i srednjim preduzećima u iznosu od 3 minimalne zarade. Minimalna zarada je negde oko 30 i nešto hiljada dinara. Dakle, svakom zaposlenom u tim preduzećima država Srbija će dati i uplatiti nešto više od 90.000 dinara, 750 evra tokom naredna 3 meseca. Država će izdvojiti 2,2 milijarde evra za likvidnost preduzeća, posebno za privatni sektor, kaže ministar. On posebno ističe mere u okviru poreske politike kojima se, kaže, izašlo u susret zahtevu svih privrednih subjekata u zemlji. Država će na sebe preuzeti 1,3 milijarde evra obaveze privrednih društava, a one će te obaveze moći da isplate u 24 rate, počev od 1. januara sledeće godine. Po pitanju prve mere, mere poreske politike, tu smo tri mere planirali: odlaganje plaćanja poreza na zarade i doprinose za sva privatna preduzeća u periodu trajanja vanrednog stanja, a najmanje za period od 3 meseca, odlaganje plaćanja poreza na dobit za drugi kvartal 2020. godine i oslobađanje plaćanja od PDV-a za sve oni koji doniraju i bave se donacijama na teritoriji Republike Srbije. Iz vladinog paketa ekonomske pomoći izuzete su firme koje su otpustile više od 10% radnika i one neće moći da računaju na državnu pomoć, kaže Mali. On ističe da je vlada paketu mera podrške privredi prišla ozbiljno i odgovorno, da će sredstva iz programa biti obezbeđena na domaćem i međunarodnom finansijskom tržištu, ali tako da učešće javnog duga neće preći 60% bruto društvenog proizvoda.